kada sam otišao, ja sam sve zamišljao potpuno drugačije i da Los Angeles izgleda drugačije i da Hollywood izgleda drugačije, kao na filmu u stvari. A zapravo je sve suprotno od toga i jednostavno morate da odete, da vidite i da stvarite jednu godinu dana. Prvo što su me ljudi pitali koje poznajem je bilo, a jesi sreo ovog glumca, jesi sreo ovu zvezdu, vi njih ne srećete, jer to je jednostavno, oni žive u svom paralelnom svetu, a ja živim sa ovim ljudima sa nekih fotografija. Ovo je u stvari moj Hollywood, pritom, zahvaljujući poslu koji radim tamo, mogu da komuniciram i da upoznajem ljude noću. I onda su mi oni najinteresantniji, od beskućnika do budućih supermodela, jer Los Angeles je grad koji nema ni jednu industriju izuzev show biznisa. I svi koji dođu tamo, hteli bi da postanu nešto. A sve ove fotografije u stvari su nastale tokom mog radnog vremena. Šef mi je lepo dao odrešene ruke, možeš, ali diskretno da ne bude baš da ne radiš svoj posao. Naši ljudi kad odu tamo, pa na primjer na dve nedelje, sve je predivno. I naravno da je sve predivno jer dan provedeš na okeanu, uveče izađeš u provod i tako sledeći dan opet, jer ima stvarno da se vidi svašta. A opet, s druge strane, kao ta hladnoća, ljudi žive sami s kučićima, ne druže se, mislim što je blesavo. Mislim, odeš u, ja imam psa, odeš u park, izvedeš psa, uvek ista ekipa, pričate, pa sad dotaknete se raznih tema i svako bira svoje društvo, kao i ovo. U nekom trenutku je došlo do zasićenja što se tiče pisanja i poslednju knjigu sam objavio 2018. baš o životu u Los Angelesu i mojim danima tamo. I sad mi je, na primjer, lakše da nađem inspiraciju u fotografijama i onda da iz fotografija izvučem neku priču.